Biće zabavno. Wow, ovdje imam puno šarenih kuglica. Super! Sad ću zalepiti ih na kućicu. Ali kako to najbolje uraditi? Znam! Duga, to je sjajna ideja. Sad ću ponoviti duginu šaru. Onda će ispasti baš lepo. Gotovo! Svaka mi čast! Šta ide dalje? Baloni! Sad ću ih naduvati. Sjajno! Okačit ću par na krov. Jao, šta se dešava? Mamice, moja kuća! Leti! Uhvatit ću te, nećeš pobeći od mene. Tako je bolje. Od mene još ni jedna kuća nije pobegla. A ja imam ovdje plišane igračke. Sad ću i ja ukrasiti svoju kućicu. Kako cool! A ja imam roza tepih. Tako je lep. Moja kuća će biti lepa i meka. Sad ću sve pričvrstiti uz pomoć građevinske heftalice i gotovo. Lepota! Dakle, sa igračkama sam već završila. Napravila sam najslađu kućicu. A šta još ima tamo? Mačak! Baš si sladak. I baš dugačak. Cool! A znam šta ću s tobom. Ti ćeš čuvati moju kuću. Pa, to je to. Hajde zajedno da pogledamo moju novu lepu kućicu. I ja sam završila sa kačenjem tepiha na moju kuću. Treba dodati još nešto. Znam. Neću imati običnu kuću, već hagi-vagi kućicu. Jel prepoznajete? To je Kisi Misi, moja omiljena. Odlično. Wow, vaše kućice su tako sjajne i ja bih htjela da živim u takvim. Idemo dalje. Hej, hoćete li kod mene u posjetu? Hajde, dođite. Tu je nekako prazno. Treba napraviti sobu u svom stilu. Malo mojih lepih selfija neće škoditi. A ovdje ću okačiti pikado. Jao, sad ću da kinem. Kako mi je ova kuglica ušla u nos. Ali to je sjajna ideja. Napunit ću sobu ovim kuglicama. Ma šta je to? Koš? Odlično. Okačit ću ga ovdje. Sada mogu bacati svoje loptice u njega. Da, svaka mi čast. A još jednu mogu baciti ovdje. Pa za malo. To pogodio sam. Imam još aparat sa slatkišima. Jedi mi se nešto slatko. Opa, slatkiš je već ovdje. Sad ću ga probati. Sad će biti balon. Gledajte. Dođite kod mene u kuću. Ovdje je tako prazno i neprijatno. To treba popraviti. Došla mi je sjajna ideja. Obožavam igricu Tetris, pa ću napraviti zidove u stilu ove igrice. Definitivno mi treba tepih. Hoćete da vam pokažem trik? Igračka se pretvorila u tepih. Super! A ovog slatkog medu sa mojom slikom mi je poklonila moja draga mama. Okačit ću ga ovdje. I treba mi fotelja za odmaranje. A ovdje će odlično izgledati moj omiljeni aparat sa igračkama. Sad ću izvaditi nešto. Super! I naravno nikako ne mogu živjeti bez slatkiša. Tu će biti frižider sa mojim omiljenim sokovima. Baš sam žedna. Sad ću popiti nešto. Izvini, Kisi Misi, ali moram da ukrasim kuću unutra. Dakle, ovdje je definitivno potreban moj omiljeni roza tepih. Ali bolje ako ga okačim u prugama. Ovako. Da, to je genijalna ideja. A na pod ću staviti tepih u obliku slagalica. Moja omiljena slika ide na zid. I okačit ću ogledalo sa osvetljenjem. Da bih mogla svakodnevno da se divim svojoj lepoti. Ali nešto ovdje nedostaje. Tačno. Mekane jastuke za sedenje. I aparat za kokice kad budem gledala neki film. To je to, sve je spremno. Aparatu, dragi, treba mi još jedna žvaka. Evo je. Odlično, sad ću naduvati veliki balon. Mogu čak i skakati na njemu.
Hej, devojke, gledajte šta imam. Sofi, i nama to treba. To je baš zabavno. Da, baš cool, ali dosadilo mi je već. Hajde da smislimo neku drugu zabavu. Šta? Ne sviđa vam se više? Dobro, iskreno, ja sam se već smorio. Ja sam smislila nešto. Pitam se šta je Miley smislila? Oho, Miley, jesi li to otvorila prodavnicu sa slatkišima? Sofi, posluži se. I ja ću uzeti. To je zaista cool ideja. O, sok od lubenice, baš je lep. Drago mi da vam se svidjela moja ideja. Quentina, gdje je Sofi otišla? Čudno, bila je ovdje pre minut. Sofi, gdje si? Hej, izlazi. Možda je negdje pored svoje kuće. Miley, a možda je unutra. Hajde da proverimo. Ajoj, to je zli hagi-vagi. Verovatno je on ukrao Sofi. Quentine, trči brže. Čekajte. Quentin, više ne trči za nama. Video je moju kućicu sa kisi-misi. Odlično, nije nas primetio. Pretvaraj se da si igračka. Možemo se opustiti. Hajmo. Quentin, bio si odličan prijatelj. Sad će nas pojesti, sigurna sam. Ne, nemoj nas jesti. Čekajte. To su Sofine papuče. Ili je to možda Sofi? Da, znao sam. Jao, ali tako ste smešno trčali od mene. Da, to je bio dobar prank. Pala mi je na pamet jedna ideja. Hajde da napravimo žurku kod mene kući. Uđite, sad ćemo poleteti. Oho, kako visoko. Vidim vaše kućice odavde. Wow, ovo je novi kulinarski izazov sa Wednesday. Hajde da vidimo šta mala Lindsay želi da pojede. O, to je torta. Cool. Da, to je strašno cool. Napravit ću lice od testa. Mislim da će se to sigurno svidjeti Lindsay. Biće baš strašno i mračno. Izvadit ću sve suvišne delove i staviti oštre kao noževi zube. Stvar, donesi kolač ovamo. Stavljamo dozgo testo sa licem čudovišta. A sada se moraš udaljiti ako nećeš da te udari struja. Treba mi malo tišine. Sad ću ispeći svoj kolač. O da, kako moćno. Ovo je mnogo bolje od bilo koje rerne. Jao, a šta da te udarila struja? Dobro, ja ću napraviti nešto manje opasno. Treba mi mekan i marshmallow. Napravit ću piramidu od njih. Tako je. Tako su mekane i slatke. Odlično. A sad ću sipati preko čokoladni sirup. Wow, kako lepo. Stavit ću još zastavu i to je to. Kako vam se sviđa moja fenomenalna torta? Ovo ni čak ni torta. Sad ću vam pokazati pravu tortu. Dakle, treba mi lutka. Stavit ću je u centar, odlično. A sad ću dodati malo fila. Hej, a gdje je moja lutka? Stvar, da li si organizovao sastanak sa lutkom? Daj mi to, potrebna mi je za tortu. Smiri se. Dakle, gdje sam stao? Tačno. Ubacujem lutku i dodajem fil. Tako ću napraviti prelepu haljinu za lutku. A sada na vrh stavljam providan kalup i prelivam ga slatkim sirupom od jagoda. To će biti spektakularno. Dodat ću još malo šljokica. Sipat ću ih direktno u kalup. Savršeno. A sada podižem. Wow, sve ispalo baš onako kako sam planirao. Sada mogu poslužiti tortu maloj Lindsay. Pobjeda će definitivno biti moje. Wow, svaka čast, šefe. Jao, je li ovo lutka torta? Šta je ovo?
Piramida od marshmallova? Cool! Probat ću prvo nju. Obožavam marshmallow u čokoladi. Divno! A sad je red na ovu tortu. Ima tako smešan osmeh. Gledajte, i ja tako mogu. A sad ću probati ovaj kolač. Ovaj monstrum je baš ukusan. A dakle, šta dalje? Tačno, lutka torta. Wow, unutra je torta šarena. Jedva čekam da probam. Wow, ekstra. Moram brzo pojesti sve. Divno. Aj, lutka je tako slatka. Šefe, a vi ste pobedili? Da, znao sam da će pobjeda biti moja. Gdje sam bacio kapu? Jeste li spremni da saznate šta želim ovaj put? Nacrtala sam pastu. Mamma mia! Šta? Pastu? Moram razmisliti. Stvar, znaš li da napraviš pastu? Mala Lindsay hoće pastu? Najlakše na svetu. Treba mi mali komad testa. I spremam najbolju pastu na svetu. Ups, preterao sam malo. Jel da, Wednesday? Sad mi je brašno čak i ušima. Stvar, očisti me. Izvinjavam se. Dakle, sad ću napraviti špagete uz pomoć svog kuhinskog gadžeta. Samo treba staviti u njega parče testa i uključiti. Gledajte kakve idealne špagete. A sad ću ih skuvati. Odlično. I staviti na tanjir. Zatim uzimam par kuvanih jaja. Gledajte kako umem. Radio sam u cirkusu. A sad ću vam pokazati trik koji sam naučio od svog kulinarskog sensija. Pažnja! Sva jaja su isečena i lepo leže na pasti. Dakle, moje jelo je spremno. Wow, ovo je stvarno cool. Stvar, odakle da počnemo? Tačno, zašto bih spremala pastu kad mogu uzeti žele pastu? Stavit ću na tanjir i dodati žele oči. Unutra se krije nešto jako ukusno. Sad ćete da vidite. Kakav ukusan džem od jagoda. Hloj, šta vičeš? To je samo džem. Dobro, sad ću u svaku rupu staviti žele špagete, da moje jelo bude ne samo ukusno, pa već i zastrašujuće lepo. Hloj, hoćeš da probaš? Kakva si kukavica? Stavljam to sve na tanjir. I gotovo. Wednesdayovo jelo izgleda strašno. Ne žila sam se. A moje jelo će biti mnogo slađe i lepše. Tačno. Stavit ću jednog žele medu u vodu i sačekati. Opa! Postao je tako velik. A sad ću dodati kiselu želetraku. Pažljivo ću ga ogrnuti šalom. A gore staviti kapu. To je preslatko. Sama bih ga rado pojela. Ako ste svi spremni, onda hajde da započnemo degustaciju. Wow, ovaj medved je tako cool. Ovo je sigurno Wednesday spremila. Probat ću prvo šefovo jelo. Ova pasta izgleda klasično. Moram probati. Pa nije nešto previše dosadno. A šta je ovo? Kako vam se čini? Da li mi lepo stoje ovakvi oči? Moram probati. Žele špagete sa žele očima. Prelepo. Ovo mi se više svidelo nego prethodno jelo. A šta me očekuje ovdje? Wow. Jesu ovo šećerne špagete? Moram probati. O, da. Divno. Medo, došlo je vreme i tebe da probam. Fantastično. Pobedila je Chloe. Ja? To? Da. Ne približavaj se. Jeste li spremni vidjeti moj fantastičan crtež? Gledajte.
Želim šećernu vunu. Obožavam je. A vidim da su svi spremni. Onda krenite. Fuj, mrzim šećernu vunu. Dobro, morat ću nešto da uradim. Skupit ću malo paučine s plafona. Gotovo. Kako vam se čini? Ma dajte, izgleda veoma privlačno. Moji konkurenti nisu smeli da se takmiče sa mnom i pobegli su. Okej, sama ću pojesti